Ovde mu se menjuju stanice. Pa čekaj. Sudija, probajte malo, uzmite ove sve domaće lepo meze. Ja baš kažem, kako je to selo bez advokata, makar i drvenog, je li tako Milaš? Sve je tako. Pa ne, sudija Velibor priča za takse te, mislim, skupe, to koji registruje auto i to. Za ko? Ne, pa za to. A, e, za to ja vozim frezu. Pa, da. E, za to što za frezu ne treba te da se plaće državi ništa. Recimo, koji vozi moped? Dragojlo, vozi moped. On vozi i ne plaća, isto. A možeš po polju i po petlucu, to možeš to. A ako ideš u grad, onda milicija se načokeri samo i gleda fik i gotovo. Što rekao onaj moj bivši prijatelj Mitar iz Dubiča, on isto ne vozi čovjek, nema, nego on konjčetem. Čekaj, be.